S obzirom na to da spoljne temperature svakog leta sve više rastu, kupovina klima uređaja se skoro podrazumeva. Kada ga nabave, mnogi umjesto da odvodno crevo uređaja okrenu unutar stana, postave ga tako da kaplje na javnu površinu, prolaznike i na prozorske okapnice. I znate, to noću može da bude jako stresno za ljude. Imala sam prijave, bukvalno ne mogu da spavaju, samo ono čuju kap, kap. Znači prvo to, drugo kvase se fasade, oštećuju se fasade na taj način. Možda ljudi čak i ne znaju da to podleže kaznenim odredbama. Dakle, svako crevo klima uređaja treba da bude sprovedeno nazad u stan. Na koji način će oni to da izvedu, to će da vide najverovatnije sa majstorima, ili se stavi u neku flašu to crevo ili se sprovede u oluke. Kazna za stambenu zajednicu kao pravno lice iznosi 60.000 dinara, za fizičko lice 6.000 dinara. Pa znate, ako prođe komunalni inspektor, vidi i kazni stambenu zajednicu 60.000, to uopšte nije mali iznos. Tako da bi trebalo svi stanari zgrada da obrate pažnju na svoje klime, ako nisu do sada znali, da odlukom o komunalnom redu ovo treba da sprovedu kondenzant nazad u svoj stan. Među vlasnicima stanova ima onih koji u ovom slučaju prihvataju kritiku profesionalnog upravnika stambene zajednice i spremni su da sarađuju, ali i onih koji ne reaguju na upozorenje. Onda sam prinuđena da prijavim komunalnom inspektoru. Komunalni inspektor izađe na teren, opomene da 5 dana da se to sprovede onako kako treba. Posle 5 dana proveravaju, imala sam i takve slučajeve, ali u tom slučaju ovo uglavnom poslušaju komunalne inspektore i završi se sve onako kako treba. Veliki problem stambenih zajednica jesu i oštećeni krovovi, jer propuštaju i vodu i toplotu. Iznos da se popravi i sanira neki krov je, verovali ili ne, u odnosu na kvadraturu može da bude i milionski. To je veliko finansijsko opterećenje za stambenu zajednicu, ali zato je zakon prepoznao ovaj problem i u zakonu stoji da pod broj 1 posao profesionalnog upravnika je da uvede tekuće investiciono održavanje. Tako da kad dođe vreme da se odradi krov, da bi stambena zajednica jednostavno imala novca za to. Međutim, zakonski minimum je jako mali. 246 dinara je za zgrade bez lifta za tekuće održavanje i 5,3 dinara investiciono održavanje po kvadratnom metru, a 320 dinara za zgrade sa liftom i 6,9 dinara za investiciono održavanje za zgrade sa liftom. Priznaćete, to se jako sporo skuplja, posebno u zavisnosti koliko jedna stambena zajednica ima stambenih jedinica. Novac za popravku stanari uglavnom prikupe tek kada dogori do nokata, tako da za saniranje krova izvođaču radova obično plate avans od oko 60% od vrednosti radova i materijala, dok ostatak plaćaju na rate.